Može? Čekaj da ćeš stani. Ma nema prodanje dok ti ne intervjuiš. A može kome? Može. Kreći. Dobar dan gospodine. Vi ste ovdje zapošljeni, Prije 2 dana. Koliko radite dugo? 2 dana. Ima već 2 dana, a? Ja se ljubiram. Pa dok mislite da ostanete ovdje? Dok li ćemo zajedno. A ti krzak za ručak. A vi koje duvan pušite? Hercegovački? Da. A? Da. Jebote A ste ja. oženjeni? Nisam. Niste, a? Ste pedli? Jesam. A volite, ste forundži ili topđija? Ne znam. Kako ne znaš? A jebeše u tebi buk? Čekaj, da li hoće? A? Čekaj, vakcine. Neće me Zapaj, zapaliti. zapaj. Nije gasi sedite sad doma. Čekaj da vas vidim. Vaša supruga, kako se beše zove? Rada, Zvana? Iz Novoga Sada. A kako je na njemu? Jeste. Djecu imate? Nemamo. Ima ovdje, ima šta popit, čekaj. Ima samo. Izvolite, osvežite se gospodine, osvežite se malo ovdje. Praskite i gušu. Što nisam da ja. Znam ću da ne sedam sve. Kao paslač. Kojem? Jučer si rekao. A se ti se odrava nekad da se gotovi? Jučer jesi. Nisam. Ma nemoj molim. Si rekao? Šta sam rekao? Će da donese. Nema da donosi kako je donošeno. Zapalite. Ne zapalje. Nema kiraš. Jebem kaš. Ene ga javi. Idi kod vas tomu pomogli za kolje svinje. To ti ovo, koji ovo čovjek. Zašto će ubiješ? Su neki pištolji za sve kučići i... Sroži metak. Može. Ne. I ovo da mu da pištolj. A će nema metka, će imam ja 2. A gdje si stojio? Kod televizor. Da vidiš. A piši kad si za Novu godinu. Kako kad pucao za Novu godinu. Kaže, šta si odrao? Jeba preko toga. A? Jeba preko. Odvrtak. Pa čekaj, ti si komšiji pogodio Ovog. ovog. A čekaj, što ne razajem? Pale si ja ne mislim. A si pao spuš? Malko. To je bio šov koji je držao pušku i koji je opali i padne. To nisam. A kako si mu obolio, što si pucao u kuću čovjek? A? Ne rakiju puno. Ne radim. Ne moće ku. Imaš ne. Ne palim nego jedan baš to kuvala. Ti još ušli da? Ovo su upanavši ne. Po meni ću dupe da gledam. Jer. Evo ti ga jave, ispite. Koji jednu ću. To će dođe kada baca da se kupate. Pa komšika će biti još. Se kupate zajedno? To će teče. Da? To će teče. I ovo. Teče i ovo, a viš ti kupi. Pa kad neće. A što ste ga dali kad se kupali? Prošle godine. A, se penjao gore, da. Pa jesi, ja sam pao stepenicu. Sam ja pao. Onam. I čistim snijeg za onda. Jesam ja ti. Čekaj, što si izbušio si vrata za Borgiju kada je možda gleda dok si kupi? Ovo Brijana? To je ja. Ovo Brijana? Ju, kaže. Ju. Vidite mi. A? Ba se te paču. Jebe. Si vidio nekad nešto ružnije? Ja? A? Kopi je to? A? On. Pa turi. Vas dvojica. Može. Ja neću pojati. Ne, već.
Ima se šta popit?